Ćao, ja sam Dijana, aktivistkinja u Kompasu i ovo je naš projekat Seksedukuj se. Tu pričamo o seksualnom obrazovanju i pitamo se zašto ga još uvek nemamo u našem školskom sistemu. Zdravo Dijana, kako si? Počneš li malo da se osjećaš stidljivo u svom telu u posljednje vreme? To je u redu, nismo sami u tome. Možda je dobro vreme da popričamo zašto se osjećaš tako. Verovatno si čula o pojmu slike o telu negde, zar ne? Jel znaš šta je to? Slika o telu se odnosi na razmišljanje o tome kako tvoje telo izgleda i kako ga upoređuješ sa ostalim telima koje vidiš na filmovima, reklamama, izlozima, magazinima i slično. Zapravo, vrlo je verovatno da si videla samo nekoliko vrsta tela iznova i iznova i iznova. To te može zeznati da pomisliš da postoje samo 2, 3 tipa tela koja su prihvatljiva za žene i muškarce i da se konstantno upoređuješ sa njima. Ponekad ćeš osjećati kao da ih ne dostižeš, kao da ne radiš dovoljno ili kao da prosto sama po sebi nisi dovoljno. Ali evo jedne stvari koje bi trebalo da zapamtiš za sva vremena. Ono što smatramo idealnim telom se stalno menja. Vrsta tela koju danas idealizujemo možda uopšte nećemo idealizovati sutra. Ili ono što je bilo privlačno juče ne mora znači da će biti privlačno danas. Standardi se neprestano menjaju do sledeće nedostižne stvari. Moram da dodam da su i dečaci podjednako pogođeni ovom temom kao i devojčice. Međutim, za razliku od devojčica, dečacima je nekako društvo nametnulo da ne bi trebalo međusobno da pričaju o ovome, što nije fair. Znaš, na dečake se stavlja jako veliki pritisak da budu snažni, krupni, jaki, pa tako dečaci sve ranije i ranije kreću u teretane. To je opasno jer ako počneš da podižeš teške terete pre nego što uopšte završiš sa rastom, može zapravo usporiti rast. Zapamti, tvoje zdravlje je važnije od toga kako ti izgledaš. Biće dovoljno vremena za podizanje tegova u teretani kasnije. Vežbanje uma je mnogo važnije za tebe sada. Mnogi stvari kod nas utiču na našu sliku o telu. Naša kosa, naša težina, naša koža, odeća koju nosimo i naš rod su sve stvari koje nas na neki način muče. Ponekad se čini kao da jednostavno ne možeš da pobediš, zar ne? Možda se osjećaš kao da tvoje grudi nisu dovoljno velike i da ne rastu toliko brzo. Ili su možda prevelike i preteške za nošenje. Možda me čak brine da je moj penis premali ili da mi glas nije dovoljno dubok. Možda se boriš sa aknama, sa strijama, protezama i bolovima zbog rasta. Možda te muči rodna disforija ili neki vidljivi ožici. Čak i ako neko deluje samouvereno sa svojim izgledom, nikad ne znaš šta ga muči iza zatvorenih vrata. Rodni identitet, invaliditet i seksualna orijentacija također igraju važnu ulogu o tome kako mi vidimo sebe. Svi imamo nešto na našem telu što želimo da promenimo. Neki od nas će svoje telo suditi strože nego ostali. Ponekad to može dovesti do loših osjećanja i srozavanja našeg samopouzdanja. Na kraju krajeva, na ovoj planeti ima preko 8 milijardi ljudi i prosto je matematički nemoguće da svi budemo isti. Raznolikost je začin života i sve je okej. Opusti se. Naša tela su fantastična i zaista mogu da urade neke neverovatne stvari. Možemo da stvaramo male ljude u našem telu, možemo da se samozaceljujemo kada se povredimo ili polomimo kost. Možemo da osjećamo emocije, da se naduvamo čak od kiseonika tehnikama disanja. Možemo da plešemo uz muziku, da stvaramo umetnost i još milion nekih stvari. Znam da ti je teško da iskuliraš taj samokritički tinejdžerski glas u tvojoj glavici. I sam sam se tokom puberteta tripovao da su mi uši prevelike za moju glavu ili čak ponekad danas mi pukne glas kao da mutiram. Važno je da zapamtiš da nas naš izgled ne može ometati u tome šta mi možemo da postignemo. Imaš samo jedno telo. Posmatraj ga kao neprocenjivo vozilo kroz ovaj fizički svet. Bićeš s njim u proseku nekih 75 godina. Da li zaista želiš da protraćeš svoje dragoceno vreme mrzeći ga? Brini se o njemu, osluškuj ga, posveti mu pažnju kroz meditaciju. Nosi odeću koja te čini da se osjećaš autentično. I najvažnije od svega, voli sebe i voli svoje prijatelje, jer iznutra svi smo mi samo kosturi.